na mom kanalu. Evo danas jedan mini vlog, tako da sad ću se brzo našminkati i spremam se za masterclass od Dušana Lazića Laza Beauty. Danas nam dolazi u Ljubljanu, tako da imamo masterclass predavanje i on će raditi dva make-upa, tako da ću to sve snimiti. Sad ću snimiti kako se ja spremam, kako ću se našminkati, šta sve koristim na brzinu, sve ono ubrzana verzija, i onda pićim u Ljubljanu da ne bi zakasnila, tako da ću malo i tamo da snimim kako će biti to tamo, šta ćemo raditi, šta ćemo gledati i kako sve to izgleda. Tako da, eto, ako vas zanima, svakako gledajte do kraja i naručite se na kanal za još make-up tutoriala. I to je to, možemo odmah da krenemo i vidimo se opet uskoro. Ćao! I napravit ću jedan nekako moj omiljeni klasični make-up kada žurim i kad nemam toliko vremena za smoky izgledi, kad mi se ne da nekako s tim igrati, onda samo napravim takav make-up kakav ću raditi sada. Znači, ideja je jednostavno crni eyeliner i crna mat crta, trepke i ispod crno, i to je to. Bronzer, highlighter i nude usne i crna haljina, malo nakita i spremna sam. Tako da, eto, sad možemo da krenemo. Kao uvijek počinjem sa očima. Prvo ću samo još nanijeti ovaj Farsali ulje, zato što mi je skroz suha koža, tamo da se upije do primera lijepo, dok završim sa očima. Ja ću skroz na brzinu govoriti usput, jer nemam puno vremena za objašnjavati, a i ovo je danas ono get ready with me i vlog u jednom, tako da neću ići u detalje što sve koristim. Ali eto, samo za početak. I ovako kad žurim, ja to sve nekako ružno nanosim kao da nije moje lice. Uzmem primer, MAC Soft Ochre, kao uvijek, i nanosim prstom, pošto žurim. Koristit ću dvije omiljene moje palete, Jaclyn Hill Morphe Palette i Smashbox Covershot paletu. Sad uzmem ovaj crni Kiko liner i napravim liniju uz svoje trepuške. Onda ću tu dodati još crnu sjenku. Ispod oka uzmem ovu malu četkicu od Morphe. Sad ću koristiti gel eyeliner za unutrašnju liniju oka. Uzmem svoju omiljenu maskaru Lancome Big Monsieur. Uzmem moj omiljeni primer, Smashbox Photo Finish Primer.
želim. Znači, moramo dobro da je pogledamo na početku da bi otkrili te neke važne stvari koje su neophodne za dobar make-up. Eva i Ohani koja je vodootporna. Sa ovom vodootpornom ću sada tu ivicu da fiksiram. Prilike kako će da bude jako tamna. Znači ovako, ja ću sada da predložim pauzu 20 minuta. Eva 248, to su sve hidrantne stvari. Neka od ovih varijanta njenih laganih pudera, četvorka. Znači sve su srodne boje, u nekom ima malo više vode, u nekom ima malo više silikona i tih stvari. Najbolju varijantu dobijem da to sve potpuno izmešam i nanosim prstima. Znači, ovo je make-up koji je em prihvatljiv za svaki dan, ovako želi da izgleda svaka manekinka, ovako žene šetaju te revije svugda u svetu, gde god da sam se zadesio. Ja od sad, za uvek, od uvek, za navik i do kraja života ću biti ljubitelj ovoga. I uvek ću navijati za ovaj izgled. I uvijek ću se truditi da... Šta udara? Ovo? Okay. Uvijek ću se truditi da šta god da se desilo sa očima, ustima i konturama, krajnji efekat bude to. Da nju nije napala neka strašna količina na lice, da ona i pored toga ima potpuno ispeglano to sve perfektno, izgleda sveže, izgleda lepo, prirodno i ovo su žene koje mi možemo da vidimo na crvenom tepihu bilo gde, a nikad u Srbiji, ni na svadbi, ni na proslavi raznih partija, nemamo gde da ih vidimo. Znači, samo zađemo malo dalje od Beograda, katastrofa. Ja mogu da pričam do beskonačnosti. Da to je tako, one će da se napuderišu, iskonturišu, highlightuju, bakinguju i sve ostalo i zaista da izgledaju kao čudo, ali kad im se pojavi neka žena ovakva, bilica ide ovako. Tako da, ovo je nešto na čemu trebaju svi da rade, i oni koji vole i ne vole, da oni koji to rade inače dovedu do perfekcije, da ona gde god da se okrene, levo, molim te skroz, desno, ti meni nećeš naći manu. Znači, moj odnos za simetriju, za tu veličinu oka u odnosu na usta sve, je tu izbalansiran. Što je najvažnije, nisam joj promenio crte lica. Manje se odliči to, osmeh. Ovo je tamo. Još jedan. Gledajte sad, koliko je divno.
Vaše svakodnevnice. Pratite tuđi rad, inspirišite se, nemojte da budete pačija škola i da prepisujete. Neka vam ovo samo bude informacija koja će vam olakšati rutinu, dati inspiraciju za nešto što niste do sad probali, da uradite nešto za što niste imali hrabrosti, da stavite mnogo manje nego što inače stavite, ili ako ste potpuni prirodni fanatik, da preterate i uradite nešto što je ekstremno jako, da ulažete u edukaciju, jer je to potpuno jedan stepenik uvek više ka lepšem, boljem, savršenijem, da nekako date taj lični pečat vašim klijentima koji će na tom ono mini mikro nivou širiti svest o najlepšoj verziji žene svakog dana. Tako da, bilo mi je zadovoljstvo da pričam za vas i vidimo se možda nekom drugom prilikom ovde ili kad dođete u Beograd.